Dobro jutro, još jedan hladni dan u Novom Žedniku. Ne znam da li znate, ali Vene mi cveće u studiju. I sad idem u poljoprivrednu apoteku. Tu radi jedan jako simpatičan dečko. Malo mi se sviđa, nemojte reći sakriju. Tako idem da ga pitam da li ima nešto da mi pomogne oko mog cveća. Nisam se baš sredila. Dobar dan! Ne, ja... O, dobar dan! Pašte kasnije, izvolite. Htela sam da vas pitam, Vene mi moja zamija. Da li imate neko đubrivo? Šta je tačno zamija? Drvo novca. Kako da dođete do para? Biznis savjet sa Sakijem u polja poteci. Ako vam već matematika ne ide dobro, onda kupite Floraline. Ovo je specijalno napravljen proizvod za listanje ovih iljaka. Samo ovo je stara ima cena. Ima neki drugi. Ovo je stara cena, nemojte gledati staru cenu. Znači sad je nova cena. Ima neki rozi. Ali rozi za cvetanje. Znači to je kod nekih biljaka koje je jako puno cveta, ima veliko cveće. Ako kod ovih biljaka što ima veliko lišće, treba da se ide sa zelenim. Vidiš da je nastavno drugo novca. Pošto vam je ovaj paštrnjak? Paštrnjak je 50 dinara, ali ne treba teći paštrnjak sa ajtom, samo još dodatno vuče svoju energiju pored ove biljke novca. Znači ona treba bude sama, da se zaliva i da stavite ovo. Pošto vam je ratmor? Nije ratmor, nego ratmor. Imate problem sa placima? Pa iskreno da. Jel, gde? Da, imam u studiju, pošto pas malo se ulenio. Pa, dobro je ratimor, ali ovaj... Možda otruje i psa. Možda otruje sva. Evo, da ništa. Ništa nemojte, samo ovo kupite 200 dinara i ajmo dalje. Ja nemam para. Ali sam ja influencerka, stavit ću vas na story. E, ako ćete mi staviti na story, ovo gratis, izvolite. Hvala. Influencer kod nas ne plaće ništa. E, hvala lijepo. Doviđenja. Eto šta kažete, ja mislim da mu se sviđam, dobila sam za džabe ovu dohranu za moju zamiju. Valjda se zove zamija, još se ja blamiram možda. Idemo u studiju. Šta se dešava? Se vidim ja uopšte, čekaj sam, da li se vidim? Da nastavim priču. Znači, ja da ga stiskamo, moje jedna rečenja pesa, pa kao ko će prvi da se javi, pa onda Bokan se prvi javio, ne, Nata se prva javila. Odlučio sam da napravim tastere i kad stisneš, jel, svoj taster, onaj ko je prvi stisnu, njemu se upali lampica. E sad, zašto sam se odlučio da napravim uopšte? Zato što sam gledao to da kupim uređaj, jer zašto bi sad to pravio, kod da imam slobodno vremena viška. Kada ono pogodite šta, cena je od 250 eura pa najviše. I nije mi se nekako davalo 200, to vidio ono pa ako stoji. Znam, nema vesi. Jer ako šta dam 250 eura ako ne moram, i znam da ukoliko, ako nekom logikom, ako su samo dva, a realno ako je više, može se napraviti bez programiranja. Jer kad nema programiranja, to da nije toliko ni strašno. Mada i kad imam programiranje nije tako strašno. Ovo sam sastavio da se ne smaram. Ovo neće biti neki tutorial how to. Pošto ja baš nisam neki stručnjak za ovo, ja sam samo priučeni majstor. Tako da ću ja ovdje da pokušam da napravim, da vam se nije nešto malo prokomentarišemo i da vidimo na kraju da li radi. I da, sve ove komponente koje sam kupio su me koštali 1750 dinara, s tim da sam uzimao svega viška. Znači ako mi je trebalo, nemam pojma, dva komada ja sam uzao 20. I ovo što mislim su mi prodali da mi nije ni trebalo. Ovo su negdje našli, mislim na šemi da nisam uspuno da nađem ove vrste dioda, tako da mi ovratno i ne treba. I ove plavi ovdje mi neće trebati na kraju, zašto to sam ih ubacio već ovdje, samo dve. I ovdje mi će se isto za par komada rezerve, ali mislim da mi neće trebati. Imamo šemu, pa da pokušamo da sastavimo. Varijanta je, vamo gdje je ova rupa, to mi je prvi pin. I meni rupa s ove strane, dakle to prvi pin. Ajde ovako. Znači, ubadamo jednu tu, doslovno da ne napravim grešku na prvom ovom. Znači morate da sastavite s druge strane. Ja sam već krenuo naopako, jer sam doktor. Ja sam zaboravio da radim. Moj druže sam dobro stavio. Jesu. Uradio sam užasnu stvar. Već sam tu jedno spojio, vrati. Koliko sam ja izduvo svojim. Sam tu zelenio, dobro. Ajde, dimi tamo. Šta si se zadimila, bre? Logička, i ova dva tajmera su zalepljena. Zalemljena, tako da kažem. I sad ide ovaj teži deo. Spajanje svega ovoga, druže moj. I ovo sad baš jadno izgleda. Ajde ćemo kako će biti u kraju. Znači tu gde ne treba, tu se zalepiš.
Saki hoće pomfrit, a fritezom nam je zagađena njegovim KFC džubradima. Ali dobra je fritezom, tako tebi se ne sviđa. Tako da mora da se promeni ulje. A sad mi imamo dovoljno ulje ovo za mene, ako nemamo ja neću minjeti. Mi nemamo dovoljno ulje. A ima ulje i po. To nije dovoljno. E, nećemo. Ajde, malo plićem ulje ćemo peći što. Ne može to malo plićem ulje, ješćemo ulje. Ma ne, sad ću vam pokazati ljudi. A to je dobro. Ma nije dobro. Pekli tri put, brate. Koliko puta pekli? Ti peku začinima i sa lukom i sa svim. I bukvalno fritezna ovdje. Ajde, da ja pomrišem, ajde pomriši ti stvari problem. Ma nisam prošli put već mogla jesi pomfrit. Sad je bolje. Što ovo neće se otvori? Pogle ovo. Pa šta sam kukaš baš dobro? Znači nisam odvratni ulje vidjela nikad u životu. Pa kupća još ulje, koliko vam treba? Skapaš tu dole, vidi ovo. A dobro, ovo brisat ću. Ali ništa, ja prćem pa ću. Evo smrdi, ja pogled te drugi. Kako fino briš. Stvarno ne preterujem. Fino briš. Stvarno ne preterujem. Si pravila nekad fritezu? Pa nisam nikad, ali... Normalno, fritezi imaju ovako ovo da se odvoji, ja ne znam kako ćemo mi ovo istresiti, ovo je zagađeno do bola. 3, 4. Stvarno je zagađeno. Pa nego šta je? A ovo si morala tu staviti. Šta? A stoni. Aja. Vidi se, znaš. Kako ću ja uopšte očistiti? Što se ubrusa? Ulje zamenjeno. Vrijeme je da pečemo pomfrit. Moramo se da ti priđem, ne ljudi se mala. Ne znam, tu pesmu nikako ne ide. Sakio nije dovoljen ovaj pohovani sir i pomfrit, nego mu treba još malo kolesterola i odlučio da ispeče u slaninu. Istoko sam. Istina. A malo sam onda proprožen. Šta sad ti odmah ljubom moram? Ti jedi sir, ja ću slaninu, šta ti kažem? Imamo i paradajza, nemam se je totalni kancer, mada je totalni kancer. Kako da znate da je Sakio loše? Jedan paradajz i jedna slanina i par to on tako raspoređuje po svoje zaloga je posljednji i tako dalje. Znači njemu je veliki problem. Ako ja nešto ne pojedem i dodam mu pri kraju jelo, on rasporedi. Znači ovo znači da mu je pozlilo. Jako mi loše i čak pijem gol da dođem sebi. Ja ne znam da ste vi upoznati, ja sam stavila na story. Gdje ću ići? Drugo sam. Ovo je drmonuza. Tako da ima neku simboliku, ne mogu se osušiti. Ču sam ocekla, ovdje je bila skroz jedna žuta grana, a vidite i ova vene. I sad rekli su mi da previše zalivam, što je moguće. To jest, ne zalivam ja previše, ali moguće smo svaki i ja oboje zalivali. Treba se zaliva fazon jednom mesečno zimi. I da možda truli koren. Tako da ćemo mi sad ovdje presadimo. Ni svaki i ja nikad u životu nismo presađivali cveće. Ostanite sa nama. Ovdje je naš mali pomoćnik. Ćao Žiko, bre, pa gdje si ti? Ovdje imamo ovdje što mi jutro sprodao na izgodni prodavac u apoteci. Pa ovo je suh kao bar. Pa koji mali kore? Žiko, to nije za jeo. Šta? Pa ne da li tu meni nešto kao da je tu mokro ili trulo? Onda samo da promenimo zemlju. Daj meni to. Ma ovo je presušena zemlja. Presušena, ovdje suh kao bar. Koliko ste kukali da zalivamo ovo suh kao bar. E čekaj što stavimo? Evo ti ovako, ovdje imam sve dobro. Upotreba, 1/40 štapića po saksiji jednom u 100 dana. Jedno, sad posadimo, ja izrazim. Znači, realno ova saksija 3. Evo ovako okej? Pa ja mislim da jeste, nikad nisam u životu presadila cveće. Pa ne, oblik, brate, šta ti se... A, je li dobro? Pa valjda jeste. Može svaki mati izmaži Žiko. Žikom već su se danas mazili. E pa tražio si tebe, on traži još. Evo, naubadali smo ovo. Sad treba malo zaliti vodi, to je to. Moj predlog je možda ga ostavim tu dole, malo da se poravi. Ali mislim da ti ovaj što ti je su, to je taj što je puko, pogledaj. Pa da, ali pusti zato što se sve vijaju grani. Ne znam što da radim. Zato što imam jako puno para, pa onda, znaš. Sada sam malo i da ga zalijemo. Trebalo bi se kad je nova zemlja malo da ga zalijemo. Ne deluje u meni kao da je... E to je bilo da je bio truo koren. Da, deluje mi da je bilo suvo. Moguće. Tako da, ajde mi njega zalijemo malo. Sad je dobro nađubrena zemlja, još podali dodatnih džubriva. Mislim će biti top. Ovdje možete vidjeti Sakija koji je zvanično izgubio volju za životom. S broj 2. Ajmo da čujemo. Reč je oči. Ne možda se javiš, a? Ja ću se ubijem, brate, ja ne znam što se dešava. Ili sam ja lud ili mi noge smrde ili nema stule. Ili ima? Što ne, sve sam spojio, brate. Prvo sam uradio ovu nevjerovatnu verziju. Moj genijum izum. I onda sam skontao da je možda ipak bolje probao da provodim u protoboard da vidim da li sam ja napravio neku grešku ili ima neki... Sad sam ubio protoboard i opet telanje. A još malo pokušam da provalim šta je. Subota večer, ja opet s Nidžikom. Nikad lepša subota nego sa mnom. Tako je. Idemo sada po neke džinovske lazanje, to ćemo da krkamo za klopu. A ide u mojim kolima?
Ničika najviše voli da sprema moj auto. Ljubi, ja se mi nosiš paket 50 po spinu. Pa to za ne daj Bože, brate, pa si. Ovo je torba za trening. Torba za trening. Ako slučajno se predomislim, u tom momentu imam se spremno za trening, razumeš? Ili inače ako nemam, neću otići. Delovo si imaju kao sportski tip. Pa to je to. Au, ja pomislio ovo šunki, ali nisu. Pa vidi koliko je cena, ona se poptili kod je šunka. U, evo lazanje. Šta da ti je? A, nešto bez veze. Ili lako ću staviti? Staći. Šta? Šta ti je ovo to? A nešto bez veze, nećemo ništa, nije to mi je za pranje auta. Kaže, Nidžika, ne idemo bez torte. Ovo ipak je rođendan, realno. Kakav je ovo, gospodin. Pa se, u krilo. Moram je prilo. Sad, hoću mi moći pojesti tu tortu. A postigne. Izvolite, mlada dama. Neko stano da zbog da meni je to ili ima Azija. Pazi ovo, jedno sam u teretanu. I? Idem tri nedelje. Ideš? Da, gura sve. Stvarno, svaki dan? Nije svaki drugi. I? I pičim, upale mišiće, ludnice, rekao smršao sam, brate. Goje s 5 kila. Znači, kad sam krenuo teretanu, stalo sam na vagu, imao sam 118, sredin 122. Malo dugremu ruke. Uf. Uuu, ala fino gre. Da ima da se kupe ove, kako se zove? Koje? Još nisam čuo, ali ako nabaviš, daj meni, treba jedno 5 komada. Pa niče, ne znam da se kupi. Da nabavimo to, da progutavamo i kraj našim problemima. Ja ću odmah kupiti priča s ovom. Ako ona prva crkne! Svaki kako napreduje tvoj projekat, dve sijelice da se pale. Projekat napreduje očajno, treći put se pijem da levim i nadam se će ovaj put da radi. I sad sam malo izučio školu. Inače svaki meni je danas 6 godina veze. Čestitajte nam komentare. Ko hoće na čestitanje čestita. A mi idemo sad u Mađarsku, ja vodim svaki jedan KFC povodom tog događaja. To je povod, zato sam se veliko rada u godišnjicu, verujte mi, samo da si na KFC. Prešli smo granicu po ovom kišnom danu, ovo je katastrofa puza, to mi je ovako stabilizacija, uuuu. Još naca malo namjera mrda, da bi vam bolje dočarala put. Put je stvarno loš. Baš sam malo prije komentarica, znači dozvoljeno je 90 između ovih kao naseljenih mjesta, a i naseljenim mjestima nekako dozvoljeno je 90, kad nema puno kuća. Ali ne možeš da voziš preko 60, jer ti put ne dozvoljava. A u Srbiji, gdje put dozvoljava da se vozi preko 60, tamo je ograničenje 30. Neko tamo. Sada ugasim parking moon. Pa da idemo u liftek. Idemo u liftek, naco, kod Kijarta. Čekaj da imam dole vide. Aaaa, neće da mi fokusira lifteka. Evo ga. Šta ti želiš da ja tebi kupim za godišnicu? Vese. Kaj, cijep paket. I sam tako, a nešto želiš ovako? Sam tako ništa ješ. Slavno, to ti dobro. Ja sam spravo. Idem prvo jesti u svijetu, gdje je to? Danas vidite, vidite mene malo. Znam da sam vam falila. Gdje se jede nam? Pa ne, ja sam. Ja mislim ovdje. Ovaj RTL Grubo. Plus jedan? Pa da, tamo. To je tri. To je plus jedan. Pardon. Pardon, i nema tri, ja. Nema. Sad ćemo da imamo, da si pogodio. Mislim da zaslužujemo sponzorstvo. Sad ćemo naći. Imamo, pa ti uzmi sebi korpicu. Koju? Ja bi uzela vrep, tako da možeš neku manju, ako želiš neku najveću, ti sebi uzmi najveću, nek ide život. Hot Wings 30. To su Hot Wings, a nema druga. Nema. Haj, idi uzmi veliku. Tu bucket, čekaj ima bucket. E, ima, evo ga. O, poskupila je. Ništa nam više ne treba. Nećeš, uzmeš sebi piće. A šti piti? Pa hoću. A ovdje udobnije, da se sreće. Prijatno. Hvala. I zamisli nema lažne manice. Kaže, više ne služe. Dan 526 ovog vloga, dobili smo zanimljiv poklon. Pitanje je kasica, prasica na bateriji. Ne znam da ste nekad imali mogućnost tako nešto da dobijete, a odruža ovo je euri. Da vidimo da li ovo prepoznaje valute ili ćemo morati sami da put samo šta imamo. Ovo mi je rekao da imamo uzmanje. 5 dinara. Da ćemo tu. $0.52. E, moj druže, $0.52. Ne prepoznaje. On verovatno prepoznaje veličinu eura. Da. Čega, i onda po toj veličini... Evo, kaže da sad imamo trenutno $1.53. Druže, da imam tu $1.53, automatski mi prestao da radim samo s ovim bavijom. Da ti imam novčiće ovdje zarađivao pare. Evo, bacim dvojku da imam da će poučitati na njih. A ovo će vidiš. Na 5 čita 50 centi, a na dvojku čita manje. Nije loša fora, ali nijema 3.33, ali baš volodino. Nacija, krećemo u spremanje, pošto nam je u studiju prošli. Hvala.
kao ne samo ovde, nego i u kuhinji, su zato da možda bolje da se ne hvalimo. Vidimo se uskoro u novom klipu, ćao. Vidim šop. Ne znam, imam majicu. Nema majicu.